Okay, ein. Ista igra. Da, čuti. Jao, kako nije spojilo ovo! Jao, sedam znakova! Jao, znao sam će da izbuši, nije trebalo ovo da uradim. Poklonio sam 1000 evra nazad. Nikad ovo ne treba raditi. Bukvalno si bio svjestan i opet si to uradio. A ko je mogo da zna? Ko je mogo da zna? Ko je mogo da zna? Vidi ovo. Dobro, ne trigger, dobro je. Dobro je, ajde dupe x. Jao, nije dao ni x. Jao, bože. Aj, molim ti, spoji nešto. Ajde, ajde, ima x, dobar. Jao, samo je jabuki spojilo. Jao, nije mi dobro, ljudi. Jao, nije mi dobro, ljudi. Jao, kako sam glup. Ja sam glup, majko. Jao, bože, šta sam uradio, puko za zora. Okej, okej, kupine dupe, kupine dupe, bravo! Uuu, ako da x! Kako loš x! Ali imam loš četvr! Dobro je, nisu pukli sve, hvala Bogu. Što si dobio 612? Tako je! Je spojilo mnogo dupeta. Vrat, još jedan trigger! Ovo je nerealno! Da x, molim te da x! Nije dalo x ni jedan, brate, 43 dolara nije dalo x. Bilo koje x da je dalo, brate, dalo bi milione, jebote. Okej, plavo. Bravo, kupina, banane. Bravo, kupina, kupina, kupina. Bravo, x, još x-a sad. Samo 4x, koje slamanje, burez. Bar si vratio uloženo. Bar sam vratio uloženo, čuti. Uj, jebote, evo ga. Evo ga, banane, x. Banane x, sad daj x, molim te x. Vidi, nije x dalo. Dva puta je spojilo, jebote koliko nije dalo x. Hvala Bogu, vratio sam, nećemo više riziko. Znaš ti koliko je meni sa srce brzo radilo, kuneo se.